Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, dobri ljudi. Ovde vaš Filmadžija. Da, tako je, Filmadžija ovde ponovo. Ova epizoda će biti isto tako specijalna kao i prošle dve, ali u ovoj epizodi ćemo da pričamo o jednom jako poznatom hororu, koji kada je prvi put izašao 1978. ili 79. ne mogu tačno se setim. U pravu sam bio kada je izašao pod naslov filma ili te ona rečenica po kojoj se taj film pamti je bio vaš vrisak se ne čuje u svemiru. Ono kao u smislu vrisak je suvišan zato što u svemiru te niko ne čuje. Tako nešto u tom smislu. U pitanju je film Alien. Da, tako je. I imamo novi deo, nastavak, ona prva dva. Ovo je originalni nastavak, sve ono ostalo su drugi producenti radili, nešto slično kao kod Michael Myersa, kao što sam pričao o tome u Halloween special epizodi. Jednostavno, da, novi deo Alien Romulus izašao ove godine, gledao sam ga, rating na IMDb-u ili ti IMDb od 10 zvezdica 7,2. Ja bih rekao da je nekih 5, zato što film nije bio ništa posebno, dosta me, da kažem tako, razočarao, očekivao sam mnogo više. Zaboravio sam da kažem za sve one koji nisu gledali film, ja bih vam preporučio prvo da gledate film, pa da dođete kod mene na ovu stranicu, YouTube kanal, to jest gde možete da subscribe-ujete, molim vas subscribe-ujte, lajkujte moje videe, jel? Ali ne želim da vam uništim film zato što ću da spominjem neke detalje filma koji jednostavno ništa posebno i nisu, jel? Tu je neka devojka sa kiborgom, jel tako? Ona radi u rudniku na jednoj planeti, ako se ne varam, planeta je Saturn, ne mogu trenutno da se setim, gledao sam film pre 2 nedelje. I ono što se meni nije svidelo jeste, ajde dobro, okej, početak je dobar, to je sve okej, kako oni rade u tom rudniku, ona pokušava da se iščupa iz tog rudnika, radila je dovoljno dana da može da ode, međutim, oni su prevaranti, đubrad, stoka, jel tako, kao i sve jedna država, to jest političari, mislim, koji vode naše države širom sveta. I, naravno, tu, oni njoj nakarikaju još dane ili ne znam ja koliko kredita ona mora da isplati da bi mogla da ode sa te planete, iako je ona u stvari isplatila sve, jel tako? Ta žena na recepciji je nju totalno zajebala. E sad, Alien Romulus jednostavno priča gde se skupina ljudi, jel tako, pokušava sa te planete, kao i ta devojka koja pokušava da ode, gde se kasnije ponovo udružuje sa tim nekim starim prijateljima, jel, da odu sa te planete, jer negde videli su na njihovom radaru da ta neka letelica, taj neki teretni svemirski brod pluta u blizini te planete na kojoj su oni i oni misle da bi oni mogli jednostavno da zauzmu taj svemirski brod, taj teretni brod, jel, i da odu na planetu gde su slobodni, gde ne znam ja šta sve mogu da rade, ali tamo su zabranjeni kiborzi. Međutim, oni to nisu rekli njoj, te taj neki robot koji je sa njom, kojeg ona smatra bratom, jer njen otac koji je preminuo je kupio tog brata za nju kako bi on pazio o njoj, međutim, on ima neki problem pa ispadne da je retardiran, mislim da je jednostavno psihički bolestan, međutim njemu treba samo jedan upgrade, a to ćemo kasnije u filmu videti, jel, kada se oni ukrcuju na taj brod, misleći da će oni otići na tu planetu, međutim fali gorivo. Sad treba to gorivo tražiti, što tu je negde na brodu, kako bi oni mogli da imaju dovoljno da bi otišli do te planete. Međutim, dok oni to sve traže, dok oni gledaju šta sve tu okolo ima, nailaze na tog drugog kiborga kojeg znamo iz prva 2 dela, ili iz prvog dela u stvari, koji je video celu tu priču i zna sve šta se dešava, ko je u stvari alien, ksenomorfi i tako dalje. Onaj hvatač ili ti grabljivac lica ili hvatač lica, kad se zaleti to ubaci ono sranje u svoju žrtvu, te se iz žrtve rodi alien, jel tako, ksenomorf. U svakom slučaju, kad nađu na tog robota iz tog prvog dela onog IHH iz 1979.
vade čip iz njega, zašto? Zato što taj čip će pomoći, ili šta je već, taj neki mehanizam, tehnički deo, će pomoći ovom kiborgu koji je sa njima da otvara vrata i da im dozvoli pristup svuda gde bi oni hteli da idu i šta ti ja znam šta već da rade. Naravno, na tom brodu se nalazi i šta? Jajašca i kojih izlaze ti hvatači lica ili kako se već zovu, na engleskom je to zvuči mnogo bolje, ali nema veze. I da, jednostavno, oni to urade i idu kroz brod dva brata i taj jedan kiborg, međutim, jedan brat je jako nešto ljut na te kiborge, on ih mrzi, ne voli ih uopšte, dok su cure na onom manjem brodiću s kojim su išli od planete do ovog teretnog svemirskog broda i čekaju dalje upustva, i govore im gde bi trebali da idu. Mi vidimo tu, znači, 3 cure, 2 lika i taj kiborg, Ono što je stvarno sad interesantno, meni barem bilo, jeste kada kiborg dobije taj neki čip ili tu neku memorijsku, ne znam ja, unutar glave, da bi on mogu da se šeta po brodu svuda, dobije taj update, gde njegova osnovna funkcija nije više da zaštiti tu curu koja je glavna uloga, to je koja mu je sestra, nego mu je glavni cilj, u stvari, da jednostavno ne dozvoli da bilo ko bude zaražen, a ko je zaražen, jednostavno ga ostaviti da na tom brodu da umre ili ne pomoći mu uopšte, jednostavno zaštititi one ljude koji su tu i naravno kiborzi su jedna vrsta kompjutera, jesu u stvari hodajući kompjuter, gde ćete vidjeti kroz film gde oni treba da pomognu to jednoj curi koja je i trudna u isto vreme i ona kaže otvori vrata, međutim on ne želi da otvori vrata, dok ga taj jedan dečko i ta njegova sestra nagovaraju da on to učini. On to ne želi da uradi jer kaže ne, rizik je prevelik, premalo procenata imamo da mi preživimo ako ja otvorim ta vrata, nema šanse. Zašto? Zato što samim tim je on spojen sa brodom i ja verujem da on može da osjeti kretanje kroz te neke senzore po brodu od ovih ksenomorfa, jer on je znao da je ovaj jedan ksenomorf toliko blizu da on ju može da ubije. U svakom slučaju, ima tu jako dobrih scena gde vidimo tu jednu azijatkinju, onu ćelavu, koja upravlja manjim brodom, gde uđe nešto u nju, facehugger je uhvati, ubaci unutra ksenomorfa i naravno tu postoje ona jedna sprava gde ona može da osvetli svoje telo i onda vidite tačno kako se u njoj razvija ta mala stvar. Hteli su taj kiborg i ovaj drugi kiborg koji je iz prvog dela, rekli su, znači ubite je, inače će da bude katastrofa. Jer ksenomorf ne sme da se razvije, međutim to niko nije slušao i onaj šupa koji mrzi kiborge, znači mlađi brat od onog dečka, je pokupio nju, odveo ju u brod i rizikovao je život ove druge trudnice koju, kao što sam rekao, nije želeo kiborg da je pusti da uđe na brod. Iz tih i tih razloga, koje sam već objasnio, pazi, tu su scene, jednostavno u jednom trenutku mi je bilo mnogo dosadno. Nisam mogao više da gledam film. Bilo mi je mnogo dosadno zato što sve je već viđeno, sve smo već čuli i sve te neke opcije smo već prošli. Želeo sam nešto novo. Ja sam mislio da će ovo da bude nešto malo drugačije, ali nije bilo i nekako nisu me ni vratili čak u ono nešto što je nekada bilo, bar da su nekako hteli da rade neku obnovljenu verziju. Ne, oni su hteli da rade nastavak. Zašto se zove Romulus? Zato što se upravo taj deo tog svemirskog broda zove Romulus, tamo gde oni treba da idu da bi uzeli to neko gorivo kako bi mogli dalje da voze, da natoče gorivo u svemirski taj neki brod, ne znam ni kako bi to uradili. To su mogli malo... o tome tu su mogli malo više detalja da daju, međutim tu je jednostavno neka priča. Glumica Kaylee Spaney, glumac David Johnson i Archie Rennox. To je njih, to troje koje ostaju na kraju, oni su glavni. Dobra gluma, moram da kažem, stvarno dobra gluma. Ja sam se uživao što se tiče glumaca. Ali ni taj ksenomorf nije bio ništa posebno. Meni se sviđaju ovi stariji delovi ipak, jer vidimo da ksenomorfi nekako napreduju, menjaju se. Vidimo kako je kada ksenomorf uđe, to jest izađe iz psa, izađe iz ljudskog bića, kako je kada mešaju DNA direktno sa DNA od ksenomorfa, pa se stvori onaj polukostur i ono...
vidimo kraljicu u jednom delu kako ona izbacuje jaja, jel tako? Mi ovde u ovom filmu ne vidimo ništa posebno, ništa drugačije. Film je okej da se odgleda jednom, ako želite 2 puta sa društvom, ajde može, odgledat ćemo ga, nije problem, ali ništa posebno ovaj film nije. Koliko sam čuo, ovo je trebao da bude početak nekih filmova koji tek slede, jel da, koji tek treba da budu sve bolji i bolji. Čak sam čuo da sledeći deo koji će da se radi je Alien protiv Predatora 3. deo. Pošto sam čuo da imamo i drugi deo Alien protiv Predatora, ja se sećam samo jednog dela. Ako neko zna koji je drugi deo, molim vas, neka mi napiše u komentarima dole, bilo bi mi jako drago. U svakom slučaju, da, kao što sam rekao, kratka recenzija filma, od 5 zvezdica ja dajem 2,5, 3. Ajde, 3, zato što je Alien, obradovalo me što je novi film, ali ništa posebno. Kao i uvek, žensko je glavni lik, nema veze ništa protiv toga, ali daj malo razradije, daj neka bude malo posebna, neka kilova nešto. Nije to. U svakom slučaju, hvala što ste bili u ovoj epizodi. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili u ovoj epizodi zajedno sa mnom. U pitanju je Alien Romulus. Kao što sam i rekao, ništa posebno. Bacite like, bacite subscribe. Pozovite mi još ljudi na ovaj profil, jer stvarno želim da raste. Trudim se, stvarno se trudim. Trudim se, majke mi. Čujemo se, da ste mi živi, zdravi i Bog vam dao sreće i zdravlja i peace out.